Kako korona utiče na psihu ljudi, budući da sve više mladih traži pomoć psihijatara? Pretpostavljam da prinuđenost da se manje izlazi, da se održava neka vrsta distance od ljudi, koju zovu socijalna, ona vremenom postaje i emotivna distanca, da izaziva depresiju. Tako da, posebno što čujem od drugara da imaju problem da upoznaju devojke ili šta već. Tako da, ne znam, ali mislim da ovo vreme može i produktivno da se koristi ličnim usavršavanjem. Tako da, makar se ja trudim tako, eto. Pa ne znam. Ne znam. Pa mnogo utiče. Meni je, na primjer, upropastila celu ovu godinu. Totalno mi je poremetila ceo život, što se kaže. Sve planove koje sam planirao, nisam ostvario. Znači, nisam išao na more, sad sam trebao da izlažem knjige na sajmu knjiga i to je odustalo se od toga, tako da cela godina mi je poremećena totalno. Mislim da samo ljudi više ne pričaju dovoljno ni s drugima, više su u kućama nego što su napoli. Neki koji se plaše, njihov socijalni život više ne postoji, prosto mislim da je to jedan veliki problem, da treba da se radi s takvim ljudima. Pa to ne mogu da ti odgovorim tačno, ne znam kako utiče korona, neki to, kako to samo prihvate. To je sve, znači, u glavi, kako neko prezentuje i kako ko razume. Po meni nije nešto opasno, ali, kažem, sve to opet neki, mnogi, kao kažem, kao neka manipulacija. Mnogo pričaju o tome, znači, nije to nešto po meni opasno, ali da se mnogo priča i ljudi su postali kritični. Kako na psihu ljudi utiče korona? Ja mislim da dosta negativno utiče, svi su razočarani, neko izgubljeni i tako dalje. Ja se nadam da će biti bolja situacija. Pa ne znam baš za koronu, ali utiče dosta na psihu ljudi. Utiče dosta, mnogo je, stalo je dosta, a mislim da je korona malo ipak neka evropska, svetska politika.